kao što ste rekli, veoma važan turnir za nas Piroćance. Prvi put da se organizuje posle koliko godina se organizuje turnir u Pirotu. Naravno za svakog je značajan turnir, svi bi želili da osvoje prvo mesto. Vidjet ćemo, borit ćemo se, ja se nadam da mi možemo da pobedimo i da uzmemo prvo mesto. Sa kim vi igrate vi sada? Sledeću utakmicu igramo sa Flash 3x3, sa Iskosa